Zavod za javno zdravlje Pirot sredinom oktobra dobit će 3.500 doza vakcina protiv sezonskog gripa. Prema rečima doktorke Radmile Zec, epidemiologa, ove ustanove vakcine će biti raspoređene u svim domovima zdravlja u okrugu kako bi vakcinacija počela po planu. Republički institut za javno zdravlje Batut je dostavio dopis u kome stoji da će sredinom oktobra biti distribuirana vakcina do Zavoda za javno zdravlje, a potom do domova zdravlja. Ono što je značajno da smo mi u ovoj godini povećali broj planiranih doza u odnosu na 2018. za 20%, tako da će oko 3.500 doza stići za okrug, planirano je tako, a od tog broja 400 je za Babušnicu, 500 za Belu Palanku, 580 za Dimitrovgrad i 2010 doza valjda za Pirot, za Dom zdravlja Pirot. Imunizacija protiv gripa, najmasovnijeg sezonskog zaraznog oboljenja, počeće krajem oktobra. Ove sezone dostupna je sveobuhvatnija četvorovalentna vakcina. Od ove sezone obavezna je vakcinacija zdravstvenih radnika. Iz razloga što su oni u kontaktu sa bolesnicima i onda i oni dobiju grip od bolesnika i oni prenose grip bolesnicima. Ono što je prioritet, znači u ovoj prvoj godini od kad je obavezna vakcinacija protiv gripa, je da se vakcinišu zdravstveni radnici i zaposleni u zdravstvenim ustanovama koji su u bliskom kontaktu, odnosno neguju bolesnike, teške bolesnike u hospitalnim uslovima koji mogu dobiti grip i komplikacije od gripa. Zatim zdravstveni radnici koji sami imaju hronična oboljenja i zdravstveni radnici koji su stariji od 65, ukoliko ih ima, i zdravstveni radnici koji rade sa trudnicama. Preporuka je da se vakcinišu protiv gripa svi hronični bolesnici, trudnice i gojazne osobe, lica koje su zbog prirode posla često u kontaktu sa ljudima i sve starije osobe od 65 godina.